pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobro veče, dobri ljudi, dobro veče, narodnjački svete sa dugine planete. Ah, reći će neko, pa zar odmah, pa u stihu. Dragi prijatelji, večeras obećavam jedno pravo pesničko veče, pa zato se i moja malenkost usudi odmah na početku da vam kaže dobro veče, narodnjački svete sa dugine planete. Ja znam, dragi prijatelji, da je televizija Duga Plus praktično sastavni deo vaše porodice. A pošto moja malenkost, zahvaljujući televiziji Duga, večeras prvi put ulazi u vaše domove, eto prilike da se i sam predstavim. Ja sam Goran Milošević, inače autor i voditelj nekih radio i televizijskih emisija. Od večeras, pa Bože zdravlja svakog utorka, pratit ćete emisiju Pesma kao lek. E sad, zašto pesma kao lek? Želim odmah na početku da se setimo svi zajedno velikana naše pesničke misli Branka Miljkovića, koji davno zapisa onaj čuveni stih, a ja bih rekao Boga mi šekspirovsku misao: ubi ga prejaka reč. Moja malenkost ima malo drugačiju, da ne kažem sasvim suprotnu devizu: spase ga lepa reč. Pokušat ću, dragi prijatelji, prvo iz sebe da izvučem ono najbolje, onda i svojih gostiju koje ćete gledati i slušati, naravno, iz emisije u emisiju, a imam i treći zadatak, da iz vas, dragi prijatelji, kao naših poštovanih i slušalaca i gledalaca, izvučem lepu reč. Prema tome, tamo negde do 22 sata i vama lepa pozivnica prvo da nas slušate, jer pesma je pre svega da se sluša, da nas gledate, da nešto lepo doživite, ali Boga mi i da nam se javite na telefone koje ćete videti, možete i putem direktnih uključenja uživo u program, da malo proćaskamo, da malo prodivanimo, što bi se reklo, a tema je naravno naša najlepša narodna muzika, jer mi nemamo druge muzike osim naše narodne muzike, i izvorne i novokomponovane u našem tradicionalnom narodnom ruhu. Eto toliko što se tiče nekih uopštenih napomena u vezi sljedećih emisija, nadam se čitavog serijala emisija Pesma kao lek. Večeras emisiju posvećujemo zaista istinskom pesničkom geniju iz srca Srbije. Ime mu je Obren Pjevović. Neki kažu zadnja pošta Mrčajevci. Ja obično kad najavljujem Obrena Pjevovića volim da kažem: Mrčajevci, zadnja pošta Obren Pjevović. Jer Obren je, dragi prijatelji, od Mrčajevaca i zvanično u bivšoj Jugi stvorio najraspevanije selo. Da je to tako, uverit ćete se već iz prve numere tipične zavičajke. Kako kaže naš Obren: svakom svoje selo, najtoplije prija, a selo je moje, cela Šumadija. Da je ovde Miroslav Ilić, otprilike bi se predao ovako. Ali tu numeru na početku neće otpevati Miroslav Ilić, pošto je opravdano zauzet. Znate već i sami, audicije, pa on ne glasa iz stolice, nego iz dizalice, i nije mu tako lako da dođe baš u sve emisije. Pa ćemo mi večeras da zamolimo našu i pevačku i glumačku divu da nam otpevuši pesmu Mrčajevci, moje rodno selo. Dakle, Olivera Katarina, koja je podjednako uspešno pevala i o parijskom lokalu, ako se sećate, u vidu šlagera, a Boga mi podjednako uspešno peva
i ovu lepu srpsku zavičajku. Eto, to je Olivera Katarina iz 1980. godine. Ja ću se truditi da vam uvek pesmu predstavim i u slici i u reči. Dobro veče i dobro nam došli. Pesma kao lek. Eto, dragi prijatelji, tako je počelo večerašnje prvo izdanje emisije Pesma kao lek. Pesmo Mrčajevci, moje rodno selo, zadnja pošta, Obren Pjevović. Pevala je Olivera Katarina, da i to kažem, pratio je ansambl maestra Dragana Aleksandrića, koji je svakako jedan od najvećih hitmakera svih vremena sa ovih naših prostora i veoma brzo obećavam gostovanje maestra Dragana Aleksandrića u ovoj našoj emisiji. On je inače jedan od najzaslužnijih što su pesme Obrena Pjevovića dobile jedan vrhunski, autentični šumadijski aranžman. A Oliveru Katarinu, našu dražesnu divu, pratile su ovde šumadijske delije. Moram da priznam, sa mnogo sete reći ću da je sastavni deo tih šumadijskih delija bio i moj pokojni prijatelj, inače vlasnik televizije Galaksija, Mišula Petrović iz Čačka. A mi ćemo, dragi prijatelji, odmah u uvodu da kažemo nešto o Mrčajevcima. Priča o Mrčajevcima zapravo je priča o našoj srpskoj istorijskoj sudbini. A naša srpska istorijska sudbina stane u jednu reč, a to su seobe. Pitaće se neko kako su dobili ime ti Mrčajevci. Prosto, Mrčajevci su dobili ime po plemenu Mrčajevića, koji su, kažu knjige Indžijele, još tamo negde krajem 18. veka, prešli, da ne kažem, prebegli mučenici tamo negde iz Brda, iza Nikšića, tačnije iz mesta Vinići. Kako je to obično bivalo u to istorijsko doba? Jedan kršni delija iz plemena Mrčajevića poseče neke osmanlije, a oni u besu, jel da im se osvete, krenu na tog momka, a oni svi zajedno u bežaniju prema Srbiji. Šta su drugo mogli da učine ti naši drevni, namrgođeni goštaci, nego kad su ugledali tu našu bogom danu Moravsku dolinu i Čačansku kotlinu, zapevali su od sreće. I još nešto, o tome priča i prota Mateja Nenadović u svojim memoarima. Naši ljudi, tokom svih tih seoba, gledali su da se nasele, kažu, tamo gde su u grmu mogli da čuju zujanje pčela i gde su u daljini mogli da čuju i riku volova. Eto, tu su se, dragi prijatelji, nastanili naši Mrčajevići krajem 18. veka. Zato ću ja odmah na početku pokušati možda i u ovoj našoj tipično muzičkoj emisiji da razbijem jednu našu staru srpsku zabludu koja kaže i koja nas deli na neke došljake i na neke gorštake. Pa za Boga, svi smo mi odnekud došli. Što kaže Miloš Crnjanski, nema smrti, postoje seobe. I tako su naši Mrčajevići počeli da pevaju, a pesma se orila onako višeglasno. I na oranju, i na kopanju, i na mobama, Boga mi pevalo se i na sahranama, a tek na igrankama, prelima, poselima, kasnije i na vašarima. Vremenom, naravno, sve te pesme koje su pevali u početku na mrgođeni Mrčajevići, kasnije će dobiti i instrumentalnu obradu. Počelo je malo sa harmonikom, onda se malo ubacivao poneki basadžija, poneka gitarica i poneka violinica. A Obren Pjevović, dragi prijatelji, ugledao je ovaj svet 1919. godine. Čime bi drugo bio zadojen i podojen nego našom Moravom? Dozvolite mi da to otprilike uporedim na sledeći način muzički. Zadnjih godina u Beogradu naročito je popularan, kad je zabavna muzika u pitanju, Oliver Dragojević. Kaže običan čovek, ja kad slušam Olivera, ja čujem galebove, čujem šum mora. Kad čujete Arsena Dedića, vi iz njegove poezije, iz njegovih nota i rima, naslućujete to tmurno nebo nad Zagrebom i čujete kako kiši u listopadu na otocima. A kad čujete Moravu u pesmi Obrena Pjevovića, vi ćete čuti
kako ona žubori i čućete te žljebove starih moravskih vodenica. Kažu da je Obren jedan od najvećih pesnika u istoriji kad je Morava u pitanju. I evo kako je za Miroslava Ilića, a pogledajte kakav je bio naš Miro 1964. godine. Iznenadio sam i samog Miroslava Ilića kad sam mu pokazao da je snimio ploču kad je bio na polugodištu 8. razreda osnovne škole. Tako je stidljivo počeo naš Miroslav Miro Ilić, a kasnije mu je Obren napisao sve hitove za sva vremena. Jedan od takvih je neosporno i pesma Oj Moravo, ti ja reko. Pesma kao lek. Dragi naši prijatelji širom sveta, još jednom dobro veče i pozdrav i tek toliko da znate šta slušate i šta gledate. Dakle, program televizije Duga Plus i emisija Pesma kao lek. Utorkom uveče od 20 sati. Zapamti i dalje širi. Trudit ćemo se, dragi prijatelji, da pesma zaista pokaže neko lekovito dejstvo i lekovito svojstvo. Možda ste primetili na početku da sam rekao dobro veče i poštovani slušalci. Sad će neko reći, pa napravi voditelj odmah u prvoj emisiji lapsus. Ne, nije to nikakav lapsus. Ja jeste da sam pre svega radijski čovek, ali insistirat ću na tome da i tokom televizijske emisije pre svega pesmu slušate. Ja u jednoj od svojih knjiga pišem i sljedeću napomenu. Uši bolje vide od samih očiju, naravno ako znate slušati. Tako da tokom trajanja ove emisije, dragi prijatelji, ja garantujem da ćete moći i da večerate i da spremate večeru, da ćete moći i da vodite poslovne knjige i da vodite ljubav. Nećemo vam u tome smetati, a imat ćete i šta da čujete i šta da vidite. Miroslav Ilić je svakako među pevačima ubedljivo najviše snimio Obrenovih pesama. Međutim, treba i to znati. Miroslav je, tako reći, posljednji Obrenov pevač. To je veoma zanimljivo, jer sve te pesme koje je snimio Miroslav Ilić, od legendarne Devojke iz grada do Selo moje zavičaju mio, tamo gde je rudnik Milanova zgrado i Moravo ti ja reko i da ne ređam, sve su te pesme i pevane i snimane mnogo, ne samo godina, nego čak i decenija pre Miroslava Ilića. Obren Pjevović je praktično odmah po završetku Drugog svjetskog rata napisao većinu tih pesama. Samo što su te pesme uglavnom pevali ili anonimni lokalni pojedinci iz Mrčajevaca i okoline, ili su pevale mešovite ili muške i ženske izvorne grupe. Miroslav Ilić je, da kažem, ovih dana opravdano zauzet, ali ja sam, dragi prijatelji, toliko puta bio u Mrčajevcima, mojim dragim Mrčajevcima, i tamo sam svake godine ekskluzivni voditelj Kupusijade. I tako ja jedne prilike zakucam u dom Miroslava Ilića i njegovog tata Žike u Mrčajevcima. Po sistemu, dobar dan, dobar dan. Vi ste taj i taj, ja sam taj i taj. Dakle, ako ne može Breg Muhamedu, onda će Muhamed Bregu. I evo jednog isečka iz tog dvočasovnog razgovora, a tema je kako se Miroslav Ilić osjećao uoči snimanja te svoje prve ploče. A posle ja čujem o nekih svojih drugara, ispisnika i još nekih. Pesma kao lek. Eto, dragi prijatelji, tako je počelo i tako je naš Miro Ilić savladao prvu tremu uoči tog prvog svečanog ulaska u studio. Čuli ste kako je Miroslav Ilić stidljivo ušao u svoj prvi studio, 1964. godine. A ovi neki današnji pevači, dragi prijatelji, naročito ove velike izvikane zvezde i tako dalje,
Oni vam samo nekoliko meseci najavljuju kako se on sprema da uđe u studio. Ej, kao da se sprema da uđe u svemirski brod. A čuli ste u to vreme, pokupiše dete u neki kamionče tamo i pravac snimanja, ali pre ulaska u studio obavezno se izuvalo. Da se ne čuje ono bupa bupa, jel da? Zaista simpatična priča. Biće takvih priča puno, a ja bi, dragi prijatelji, možda poželeo i sa vama malo da popričam, prosto da čujem možda i koga biste vi hteli da čujete i vidite, naravno, možda posle dužeg vremena, nekog omiljenog, a nekog pevača koga nema mnogo u javnosti. Mi ćemo se potruditi tokom serijala naših emisija Pesma kao lek, ne samo da pozivamo u goste neke pevače koji se ne skidaju bukvalno sa svih televizija. Verujte mi, takve ćemo možda i najmanje pozivati. Jer i u ovom poslu i pevač zna da dosadi ako ga ima u neizmernim količinama na svim medijima. Ja ću naročito kao autor emisije insistirati na autorima naših najlepših narodnih pesama. Da čujete njihovu životnu priču, da čujete istinu života, kako je nastajala prava narodna pesma. Obično u nekom našem međuratnom periodu. Jer kad malo bolje razmislim, svi smo mi na ovim našim prostorima rođeni ili u ratno, ili u poratno, ili u predratno vreme. A sad, dragi prijatelji, da čujemo još jedno remek delo Obrena Pjevovića. To je pesma prilično onarođena, jedno vreme, a moram priznati da je danas prilično i zaboravljena. A pesma kaže: o, Gino, Gino, Gino Angelino, ne treba nam voda, donesi nam vino. Tu pesmu je inače na svojoj ploči, na jednoj od svojih ploča, ah kako ću sad duboko da uzdahnem, Miroslav Ilić snimio za produkciju Studija B. Ja bih zamolio samo kolegu da se vidi ova mušica ovde, da bome. Pogledajte na rukavu, dragi prijatelji narodne nošnje, šta ćete, letni period, sve se uslikalo, sve autentično, pala naše Miru Iliću, mušica na rukav. Sve su to ljudi usnimili, a Miroslav Ilić je ploču 1973. usnimio za u to vreme čuveni beogradski Studio B. Imao sam čast da 5 godina vodim sabor, kad je Studio B bio najslušaniji. Miroslav Ilić je takođe godinama bio vezan za Studio B, jer prvi radio u bivšoj Jugi, koji je emitovao, ispostavit će se, njegovu ličnu kartu, Voleo sam devojku iz grada, bio je upravo beogradski Studio B. Studio B nekad imao i produkciju ploča, i za tu produkciju Miroslav Ilić je snimio pesmu O, Gino, Gino, Gino Angelino. Ali večeras neće pevati samo Miroslav Ilić, a pevaće najviše, odmah da kažem, i to s razlogom. Pesmu o Gini otpevaće, priznajem i za moju dušu, moj veliki prijatelj, a koliko znam i veliki prijatelj ove kuće, televizije Duga, blaženo počivši Milan Babić. Kada bih birao najvećeg gospodina svih vremena u istoriji srpske narodne muzike, rekao bih kao iz topa da je to bio Milan Babić. Podjednako veliki gospodini u životu i u pesmi. A vi ćete večeras, dragi prijatelji, najviše slušati upravo pesama sa memorijalnog koncerta u čast Obrena Pjevovića od pre 25 godina iz Velike dvorane Doma sindikata, gde je sa pesmom Gina nastupio i Milan Babić. Pesma kao lek. Utorkom uveče o 20 sati samo na televiziji Duga Plus. Dragi prijatelji, večeras divanimo onako neobavezno, ali iznad svega iskreno, kakav je i on bio u pesmi, o našem velikanu i pesničkom geniju Obrenu Pjevoviću. A evo zašto je Obren Pjevović bio tako veliki pesnik. Evo kako je pesnik opisao samog sebe, kako je pesnik opisao pesnika, pa kaže: ispred njegove kuće raste i rađa oskoruša, šušte mu mladi kukuruzi iza stogova sveže zdenute lucerke,
miriše mlado oranje, a on vidi dalje, čuje bolje i osjeća dublje. Miriše jesen na jesen jedrog i mladog života. Njegove pesme vraćaju nas u smiraj pradedovskih ognjišta. On je posljednji izdanak narodnog pesnika i narodnog pevača. E sad, vama je jasno, dragi prijatelji, zašto je Obren Pjevović pesnik. Dovoljno je bilo da poslušate samo jednu od večerašnjih pesama. E sad, zašto pevač? Pa Obren je i pevao svoje pesme. Znači, pre nego što su one snimane, i to mnogo godina i decenija pre, on ih je prvi pevušio na svim tim mogućim šumadijskim i mrčajevskim mobama i poselima. Obren nije bio muzički pismen kompozitor. Nije on komponovao ni na harmonici, ni na violini, ni na gitari, ni na saksu, ni na klarinetu. On je jednostavno, dragi prijatelji, komponovao, kako to vole da kaže muzičari, odavde, iz duše. Zato te pesme traju i dan danas, zato te pesme i imaju toliko i emotivnog naboja i toliko duše. Pokušao sam pažljivo da analiziram zašto pesme Obrena Pjevovića, za one koji ne znaju da ih je on stvorio i komponovao, zapravo zvuče kao da su izvorne 50, 100 ili više od 100 godina. Pa zato što su pod jedan svima razumljive, od radnika do akademika. Pod brojem 2, zato što imaju jak emotivni naboj. I pod brojem 3, zato što su Obrenove pesme cele lepe. I podjednako lepe od prve do treće ili četvrte strofe. Ja sam, dragi prijatelji, radeći 30 godina ovaj posao, što na radiju, što na televiziji, naročito od strane nekih novih pevača, dakle pevača početnika, dobijao otprilike sljedeću informaciju kad mi ostavi CD da ga malo puštam ili forsiram. E, kaže, bato, obrati pažnju naročito na treću strofu. Nešto mislim, ako ti samo treća strofa valja, onda ti ove prve dve otprilike neću ni slušati. Zato su Obrenove pesme toliko jake i toliko lepe, što bi rekao Žika Obretković, u celini celosti. A da se u to uverite, evo poslušajte i sljedeću pesmu. Pokazat ću vam, dragi prijatelji, kako je pre mnogo godina, pre nekih otprilike, pa više od 40 izgledala, da li ćete mi poverovati. Dakle, ovo je Sneža Đurišić. Pogledajte, molim vas, na maloj ploči, kako je izgledala Sneža Đurišić, pogledajte samo. Verovali ili ne. E, još u tom, dakle, dečijem uzrastu, Sneža Đurišić je pevušila lepe izvorne narodne pesme. Na kraju krajeva oni su tu negde, zemljaci, komšije, Mrčajevci, Kraljevo, nema mnogo. I Sneža će večeras, samo za vas, otpevati jednu jako pevanu Obrenovu pesmu, koju je po mom računu snimilo makar jedno desetak pevača za sad. A Sneža je to snimila kad je bila mala, u što ćete se uveriti i u slici i u reči, samo u emisiji Pesma kao lek. Pesma kao lek. Eto, dragi prijatelji, teče, a ja nekako volim da emisija teče, baš kao naša Morava. Žila kucavica ovdje kod nas u Srbiji. Ja bih rekao da je Morava ne samo za Obrena Pjevovića, nego za uopšte srpski rod koji je posvećen tradiciji i našim drevnim običajima, zapravo jedna vrsta mitske reke. Naročito onako kako je opisao Obren Pjevović, ona zaista jeste mitska reka. Mnoge naše uspomene ostale su vezane upravo za neke moravske vrbake i za neka moravska predvečerja. Obren Pjevović je, dragi prijatelji, jedan od retkih pesnika, muzičara, koji je baš znao snagu pesme. Svojim seljacima iz Mrčajevaca obično je to objašnjavao na ovakav način. Čak i najveći književnik na svetu, od Tolstoja do Dostojevskog, to što je hteo da poruči, ponekad je morao da napiše na nekoliko hiljada strana. A jedan vrhunski pesnik, kao što je na primjer i Obren Pjevović, mogao je svoju poruku, svoju emociju, a i njima da nađe put
do susednog srca ili dalekog srca, da saopšti u svega nekoliko stihova. U tome je moć pesme koju je davno, davno otkrio naš pesnički genije Obren Pjevović. I još nešto veoma bitno želim da kažem, dragi prijatelji, zašto te pesme imaju toliko duše i zašto su i postale i ostale posle toliko godina i decenija onarođene, ja volim inače taj izraz, onarođena, a novokomponovana pesma. Zato, dragi prijatelji, što Obren Pjevović nije komponovao da bi zaradio pare. Naravno da je tu bilo i para. I od strane, normalno, i saradnika, i njegovih i pevača, i svirača, i tako dalje, i od silnih putujućih turneja, ne samo širom Čačka i okoline, ili Šumadije, ili Srbije. Obren je davnih 60. godina još formirao najčuveniju i najbrojniju putujuću pevačku družinu, a zvala se Raspevana Šumadija. U toj Raspevanoj Šumadiji, pored Obrena Pjevovića, pevali su i svirali sve sami i velikani, a bogami i unikati i rariteti srpske narodne pesme. Pomenut ću samo neke. Gvozden Radičević, čuveni duet Bosa Ovuka i Rade Bogićević, Spasoje Dukić, zatim Miroslav Ilić, onako mali, koji zadene pala za prsluče i peva pesmicu Odrasto sam dole kraj same Morave, gde rastu cure, plave i garave. Zatim bili su tu i pokojni Mišula Petrović, zatim i samih Mrčajevaca i okoline čuvene Prelje, sestre Ilić i Spomenka Avramović, koja je inače prva snimila Obrenovu pesmu Moravsko predvečerje, Mlađo Urošević, Velja Popović i Srba Milutinovi Šamovac, koji su, Bogu hvala, još uvijek živi i bit će dragi gosti u ovoj našoj emisiji Pesma kao lek. Dakle, imat ćemo živih svedoka iz Obrenovog doba i živih svedoka Obrenovih pesama i njihovog nastajanja. U nastavku emisije, dragi prijatelji, da mi poslušamo još malo besede slavnog i ultrapopularnog Miroslava Ilića o njegovim počecima, o njegovim uspomenama na Obrena Pjevovića, a sledeći isečak je posvećen tome kako je Miroslav Ilić došao do u to vreme čuda tehnike, a to čudo tehnike 60. godina prošlog veka zvao se gramofon. Ima još jedan slatkiš vezan za to vreme. Pesma kao lek. U emisiji Pesma kao lek polagano stigo smo, dragi prijatelji, do Obrenovog vrhunca, a samim tim i do vrhunca karijere Miroslava Ilića. Taj vrhunac desio se, slobodno mogu da kažem, desio se u pesmi Voleo sam devojku iz grada. Zanimljiva je istorija nastanka te pesme. Miroslav Ilić je, evo opet da budemo i slikoviti i u slici i u reči, evo samo da ga ovde pronađem, gde se naš Miro Ilić iz tih godina zadenuo, pokušat ćemo da ga pronađemo, evo ga. Znači, Miroslav Ilić je Devojku iz grada, dragi prijatelji, snimio 1972. godine na ovoj ploči, maloj ploči sa velikom rupom u sredini, da bi lakše mogla da se stavi na gramofon. Inače, to me mnogi pitaju, ja sam inače veliki diskofil, zašto mala ploča ima veliku rupu, a velika ploča ima malu rupu? Moj odgovor je da bi lakše mogla da se stavi na gramofon. Pričao je o tome Miroslav Ilić. Dakle, to je prva verzija i prvi snimak Miroslava Ilića pesme Devojka iz grada. Međutim, kao i sve druge pesme Obrena Pjevovića, i ova pesma je nastala značajno ranije. I tu pesmu je snimio jedan pevač iz okoline Mrčajevaca, naravno, potpuno nezapaženo je pesma prošla, a onda je samo voljom sudbine po sistemu, nije kom je rečeno i kom je nuđeno naročito, nego eto kom je suđeno. Kako je Miroslav Ilić uopšte snimio tu pesmu? Pre Miroslava Ilića, Obren Pjevović je pesmu ponudio takvim gigantima pevačkim tog doba. I Aci Trandafiloviću,
i Miroslavljevom kumu Dobrivoju Topaloviću, koji je takođe počeo veoma rano da snima, ali je pesmu ponudio, možda nećete verovati, i Cunetu Gojkoviću, jednom od svakako doajena naše i narodne i zabavne muzike. I kad je Cune Gojković preslušao Devojku iz grada, znate šta je rekao Obrenu Pjeviću? Kaže, pesma je prelepa, kaže, Obrene, ti ovde umireš u lepoti, ali kaže, muzički je malo zavrnuta. Baš tim rečima, velikan Cune Gojković je odbio da snimi ponuđenu Devojku iz grada. Eto, ostalo je Miroslavu Iliću, što bi se reklo, samo da pokupi, ispostavit će se remek delo. Međutim, u početku nije to bilo tako. Naročito ta prva verzija Devojke iz grada je onako jako, jako setna. Miroslav Ilić još uvek dečačkog glasa. I možete misliti, jedna razvučena, spora melodija, onako još uvek glas dečački manje više, i trebalo je, Boga mi, nekoliko godina da se ta pesma zalaufa. I zamislite, gle čuda, čak ni lokalni radio Čačak u to vreme nije hteo da emituje tu pesmu, rekli bi današnji klinci, pa smaračka pesma. Ipak, kao što rekoh, Beogradski studio B i urednik narodne muzike, gospodin Aca Kostić i još neki urednici, imali su sluha za tu pesmu, pogurali su je i srećom progurali, naročito na studiju B, a onda je sve ostalo istorija. Još nešto želim da kažem u vezi Devojke iz grada. Devojka iz grada je melodija samo Obrena Pjevovića. Međutim, reči pesme Devojka iz grada su još jednog velikana pesničkog, Dobrice Erića. U tome se pokazuje veličina Obrena Pjevovića, da iako je bio sam svoj majstor, uglavnom, što bi se reklo, stručno kantautor, nije se nikad libio da uzme vrhunski pesnički tekst i od svojih poštovanih kolega. Pomenuću još jedan detalj. 1987. godine na festivalu Mesam u Beogradu Srećko Jovović je snimio dosta poznatu pesmu Nek me ne zaborave devojke sa Morave. Međutim, ta pesma ne bi postigla takav uspeh kao što jeste da ne beše Obrena Pjevovića i njegove pevačke družine. Obren je čuo pesmu od autora pesme Predraga Negovanovića i rekao je, pesma je prelepa, ali mi se moramo izboriti za nju da ostane za sva vremena, tako što ćemo da odemo nas desetak ovde iz Brčajevaca, ja ću da obučem svoje ljude u narodne nošnje, da je mi onako malo horski podržimo. A onda su neke ljubomorne kolege pitale Obrena, pa čekaj, što se ti toliko boriš za pesmu koja nije tvoja? Što se boriš za tuđu pesmu? Znate šta im je rekao Obren? Pesma nije moja, ali je od mog semena. Nema druge nego da čujemo večitu Devojku iz grada. Pesma kao lek. Pesma kao lek, daće Bog, dragi prijatelji, svakog utorka uveče od 20 sati samo na televiziji Duga Plus. Večeras, u glavnoj ulozi, u glavnoj reči, u slici, Obren Pjevović i njegova zaista neosporno pesnička remek-dela. Evo malo da pokažemo i slike Obrena Pjevovića, dakle, iz tog doba, iz otprilike 60. godina prošlog veka. Ovo je, na primjer, mala ploča Beograd diska i naš Obren Pjevović. Pogledajte samo tu lepu našu šumadijsku šajkaču. A ovde Obren Pjevović sa punim ponosom na sledećem singliću, opet tamo negde 60. godine prošlog veka, pogledajte kako je to prosto potpisano, pevaju seljaci iz Mrčajevaca. I najzad da pokažem tu svakako najbrojniju i najraspevaniju pevačku družinu na prostorima bivše Jugoslavije, a to je družina Zvuci našeg sela. To su te Obrenove šumadijske delije koji su 60. i 70. godina prošlog veka
što primetili ste i sami na čezama, fijakerima, ponekad u kombi prevozu, ponekad i na taljigama, ponekad i konjskom zapregom, ako su imali autobus i autobusom, putovali ne samo po Šumadiji, nego to su bile više nedeljne, ponekad i više mesečne turneje. Ponekad se i Beograd radovao kad dođu seljaci iz Mrčajevaca u Beograd sa Obrenom Pjevovićem na čelu, na primjer da održe koncert u velikoj dvorani Doma sindikata, a lepo je tad pisalo na ulazu u Dom sindikata: Beograde, dolaze ti seljaci iz Mrčajevaca. Videli ste Obrena Pjevovića kako sa ponosom nosi šajkaču i srpsku narodnu nošnju. E sad, neki su ga još u to doba, 60. i 70. godina, u ono doba bratstva i jedinstva, jel da, na ovim našim prostorima, optuživali za nekakav nacionalizam. A znate kako je Obren Pjevović objašnjavao svoj pitomi seljački nacionalizam ovim rečima: ja više volim svoju kuću od Mrčajevaca, više volim i Mrčajevce od Čačka, više volim i Čačak od Beograda, više volim i Beograd od Sarajeva, više volim i Sarajevo od Beča, više volim i Beč od Singapura. Ako sam to ja nacionalista, onda jesam. Eto, to je bio taj Obrenov pitomi nacionalizam. I još malo o Obrenu Pjevoviću iz tog doba: putujuće raspevane družine, zvuci našeg sela. Putovali su diljem bivše Jugoslavije i ostavili su zaista sjajne utiske na 4, 6, 8, 10 ili 12 točkova. A onda opet kad se vrate u svoje Mrčajevce, kažu, spopala ih nekakva nostalgija. Obren Pjevović, dragi prijatelji, imao je i svoju definiciju nostalgije koja kaže: treba da voliš svoje Mrčajevce i svoju Šumadiju i onda kad si u Mrčajevcima i u Šumadiji. Nemoj da ih voliš samo kad si u inostranstvu. Eto, to je Obrenova nostalgija. A u nastavku, dragi prijatelji, da mi čujemo još neku lepu pesmicu. Još jedna pesma koja je, zahvaljujući Obrenu, postala svakako onarođena, a pevaće je kum Miroslava Ilića. I dozvolite mi samo da pokažem kako je izgledao kum Miroslava Ilića u doba Obrena Pjevovića. Nadam se da prepoznajete tog momka. E, to je Dobrivoje Topalović. Šta kažete za frizuru, šta kažete za brkove? Ali ovi brkovi nisu Dobrivoje Vizum, nego su ti brkovi, dragi prijatelji, Obrenov styling. Obren je insistirao da ti šumadijski brci budu uvijeni, zakovrčeni, nafitiljeni, da bi imali onaj oštar kraj. Dobrivoje Topalović pevaće Obrenovu pesmu Ej Damije. Pesma kao lek. Pesma kao lek, što bi se reklo, ganz nova, sveže, taze emisija na kanalima televizije Duga Plus. Dragi prijatelji, rekoh da je emisija namenjena vama. E sad, pošto je vama namenjena emisija Pesma kao lek, iskoristite priliku, pa eto, da se javite, da malo pročaskamo, da malo porazgovaramo, da malo prodivanimo uopšte na temu naše narodne muzike, a možete iskoristiti i vi sami priliku kad nam se javite, da možda i vi sami izrazite želju koga biste želeli da vidite u serijalu emisija Pesma kao lek. Možda neko koga dugo niste ni čuli ni videli na bilo kojoj televiziji. Prema tome, vidite i sami na vašem malom ekranu TV prijemnika naše brojeve, pa izvolite, javite se. Mi trajemo tu negde malo pre do 22 sata, negde tamo do 21 sat i 50 minuta, ali slobodno možete računati da emisija Pesma kao lek traje utorkom od 8 do 10 uveče, naravno samo po našem vremenu, već kako za koga, jel da? Uostalom, i Obren Pjevović je govorio ono: svakom svoje selo,
najtoplije prija, selo je moje, cela Šumadija. Još jedan stih Obrenov želim naročito da zapamtite. Taj stih kaže otprilike ovako: svaka ptica svojim glasom peva i svojim se perijem zaodeva. E ja to kad čujem i kad najavim mog druga Dragoslava Mihajlovića, obično kažem, ali nijedna kao kanarinac. Eto, sad sam otkrio da će nam jedan od gostiju, i to veoma uskoro, biti i Dragoslav Mihajlović, čuveni kanarinac, jer kao što rekoh, nijedna pesma ne peva kao kanarinac, a to je davno već primetio i Obren Pjevović. Inače, Obren Pjevović je, bije ga glas da je pesnik Morav. Međutim, Obren Pjevović je, dragi moji prijatelji, opevao i Dragačevskog Krajputaša. Obren Pjevović je opevao i Vile Rudničke. Obren Pjevović je opevao, dragi moji prijatelji, i Devojačku sudbu. Devojačka sudba, dragi moji prijatelji, Obrena Pjevovića, namenjena je otprilike svima nama koji imamo žensku decu. Čućete malo kasnije kako glasi ta Devojačka sudba, a ja bih želeo ovom prilikom da vam pokažem kako je Obren Pjevović opevao jednu devojku koja nosi ručak dok se žito žanje. Kako je Obren opevao srpsku ručkonošu. A ta ručkonoša, dragi moji prijatelji, otprilike kaže ovako: pamtim njenu rusu kosu, na ramenu obramicu i jedan mali nežni beleg na rumenom njenom licu. Mnoge momke je urekla, natpevala zvuk planina, žarom oka srca pekla, njiva, šuma i dolina. Kud god idem, poručuje, molim sunce, zvezde, staze, da poruke njoj prenesu ako li je negde spaze, da naiđe kroz poljanu, da joj vidim ruke bele i upitam da li su za njom moje želje izgorele. Kad izjutra poljem ide, obrazima seni rosu, gledajući je bez prestanka, ispustim iz ruku kos. A ona, dok predahnu, ni s poljanu negde nesta. Kad povodu sama pođe, na kofama škripnu resla, puca granje kroz sokake, prolamaju momci presla. Nema slike ubrošene da je svima tako mila, kao što je ona bila, ručkonoša bela vila. Tu pesmu, dragi prijatelji, snimio je Dobrivoje Topalović na ploči 1974. godine. Naravno da ovakvo pesničko umiranje u lepoti nije moglo da stvori hit u nekom komercijalnom smislu. Ali ja kažem, naša kultura je bogatija i zbog ovakvih stihova. Samo što mi danas živimo u neko jako brzo vreme, kad se muzika mnogo više gleda, pa ljudi nisu ni stigli da saslušaju tu pesmu i tu ploču koju je Dobrivoje Topalović snimio 74. godine, a ja vam toplo preporučujem, ako volite poeziju, pronađite negde Dobrivoje Topalović, Ručkonoš. A sad, još jedan dokaz pesničkog genija Obrena Pjevovića. Po mnogima, kažem po mnogima, možda čak pesnički i jača pesma od Devojke iz grada, a to je čuveno Obrenovo Moravsko predvečerje. Jer samo je Obrenov pesnički genije mogao da primeti kako noć silazi niz grane, orove i da svirci pale sela i šorove. I tu pesmu je naravno pevački proslavio Miroslav Ilić, ali ja ću vam sada pokazati damu koja je prva snimila Obrenovo Moravsko predvečerje. To je Spomenka Avramović i čućete kako upravo Spomenka Avramović na memorijalnom koncertu u čast Obrena Pjevovića peva Obrenovo Moravsko predvečerje. Vi poslušajte predvečerje i javite se malo da pročaskamo o našoj narodnoj muzici i da čujemo koga biste vi hteli da čujete i vidite u serijalu emisija Pesma kao lek. Pesma kao lek.
Da, dragi prijatelji, pesma kao lek i možemo slobodno da izvučemo možda čak i neki podnaslov iz ovog našeg naslova koji bi glasio nisam lekar, ali mogu pomoći. Tako naš narod kaže od davnina. E sad, ja garantujem da će pesma nekoga u bukvalnom smislu i da poleči. Nekoga će makar da uteši, a nekome će, Boga mi, i da skrati muke. Ima srpska pesma i takvih obeleže. Naravno, kad kažem srpska, ja ne mislim samo na pesme koje su snimane na teritoriji Republike Srbije današnje. Mislim apsolutno na sve prostore bivše Juge, gde se razume, gde se govori i gde se, Boga mi, peva na svim mogućim varijantama srpskog jezika. Tako da, daće Bog, mi ćemo ugostiti ovde ne samo naše pevačke velikane. Ja obećavam da ćemo ovde ugostiti i najveće naše kompozitore, i žive i blaženo počivše, isto važi i za tekstopise, isto važi i za aranžere, da će Bog da ćemo ugostiti i majstore Sevdaha, i majstore vranjanske muzike, i crnogorske, i novokomponovane, i tradicionalne muzike, i vele majstore vojvođanskog melosa, i vele majstore, ako hoćete, i među Bunjevcima, i Čokalijama, i Šokcima, i Dalmatincima, i tako dalje, jer neverovatno je koliko su ovde i motivi i koliko su ovde ljudi izmešani. Ljudi ne znaju, na primjer, da je šumadijsko čedo, čovek iz Kragujevca, Dragiša Nedović, napisao pesmu Prođo Bosnom kroz gradove i u lijepom starom gradu Višegradu. A čovek je pisao čak i dalmatinske pesme. Čovek iz Pančeva, Momčilo Popadić, je pisao stihove za Olivera Dragojevića. Eto koliko smo mi ovde izmešani i koliko nam je folklor izmešan i koliko su naši osjećaji nekako bliski i zajednički. Imamo zajedničke ćilime, što bi rekao moj prijatelj Ahmed Bajrić. I on će nam biti gost. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, sad sam malo i otkrio neke naše planove za budućnost. A naravno, tu ste i vi, dragi prijatelji. Da iskomentarišete, da iskritikujete, da date predlog, sugestiju, jer tako vam je to i u pozorištu i u umetnosti. Postoji pozitivna, postoji negativna kritika, mi smo tu da čujemo i vaše utiske, pa kad želite vi se javite na brojeve telefona koje vidite. E sad, pošto smo polagano već u fotofinišu, gledamo ovde šta ćemo da pustimo, šta ćemo da preskočimo. Evo sad ću ja ovako da kažem našoj režiji, pa ipak mislim da ćemo uspeti da čujemo sve što je preostalo. Obren je pisao i pesme za duete, duetsko-dijaloške pesme. Ima jedna divna pesma koja kaže kad ujesen lišće žuti, opada i vene, običaj u selu su momci da se žene. To su prvi na ploči snimili Ivana Pandurović i Đorđe Masalović, pa onda Cune Gojković i Silvana Armenulić, a mi ćemo čuti kako to uživo pevaju na koncertu Obrenu u čast Milan Babić i Goca Lazarević. Pesma kao lek. Dragi prijatelji, emisija Pesma kao lek, što bi se sportski, sportski rečeno i sportskim žargonom, jel da, izrazilo, ulazi u fotofiniš. E sad, sad ćemo malo da popričamo o tom stylingu iz tog doba, što bi rekli neki današnji kritičari. Miroslav Ilić, evo vidite ovde na Moravi, ne vide se dole čizme. One prave čizme seljačke koje je naš Miro glancao kožom od slanine. Pa sam ja onda iskoristio već prisustvo Miroslava Ilića, kad sam bio dole kod njega u Mrčajevcima, pogledajte samo tu kragnu od ramena do ramena. Ali ovu ploču želim da vam pokažem, ja sam vama doneo Miroslavljevu glavu u prirodnoj veličini. Eto kako su ljudi nekad iz produkcije Disko slikali pevače. Glava onako baš u prirodnoj veličini, inače to je prvenac kad je u pitanju velika ploča Miroslava Ilića. Pa evo šta smo pričali na temu, pod znacima navoda, stylinga, zašto je Miro Ilić u to vreme uglavnom nosio istu košulju, a dole čizme kojima je zagazio u svoju Moravu. Da malo sad pogledamo taj styling. E šta go... Pesma kao lek.
I eto, dragi prijatelji, otprilike sve što planirah večeras da vam kažem, ja vam rekoh, ali ostalo je još nešto, samo da kažem poštovanim kolegama u realizaciji da ćemo preskočiti samo jednu pesmu, onu šumadijsku himnu, tamo gde je rudnik, Milanovac grad i tako dalje. Prosto nemamo vremena za tako nešto. Još samo da dodam, dragi prijatelji, da je Obren Pjević, pored svih ovih lepih, setnih ljubavnih pesama, pisao i jako šaljive pesme. Krajem 60. godina čovek se vinuo u kosmos, znate i sami, istraživao mesec, Mars i tako dalje, a Obren se malo našalio na taj račun. I evo da vidite kako je naš Obren Pjević sa šajkačom uzjahao, pogledajte šta. Apollo 9 i Luna. Dakle, Obren Pjević je poslao jednog svog seljaka da izvidi ima li Boga gore. I taj seljak je iz Mrčajevaca poželeo da kaže Bogu dobar dan, pošto ga nije našao. On se vratio u Mrčajevce i kaže, ja se vrnuh, ne nađoh što sam tražio. A Obren je napisao šaljivu narodnu pesmu, spavam jadna u drveni krevet, a moj mile u Apollo 9. Takav je bio Obren Pjević, znao je da se našali, ali, dragi prijatelji, tokom putovanja širom tadašnje juge, Obren Pjević je znao da se našali i sa onima koji su ga provocirali. Nekad davno, krajem 70. godina, na jednom putešestiju širom bivše juge, našli se ljudi u jednoj kafani posle koncerta. I sad počeli su neki malo da ga pod znacima navoda, jel da zadirkivaju, šta vi to iz Mrčajevaca došli ovde kod nas, zašto ste vi toliko popularni baš iz Mrčajevaca? A Obren će ti tom koji je hteo da ga provocira, kaže sledeće. Kaže, slušaj momak, uzmi probaj, zapevaj neku pesmu, bilo koju, koju znaš najbolje, hrvatsku, bosansku, nemačku, englesku, srpsku. U tom trenutku dok pevaš, ne možeš nikog mrzeti. Ja bih ovde stavio tačku. I za sam kraj, dragi prijatelji, ja ću imati običaj u ovim emisijama da pustim za kraj nešto i za moju napaćenu voditeljsku dušu, samo bez paljenja sveće, molim. A to je pesma koju je Obren Pjević napisao 74. godine, a pevale su njegove prelje iz Mrčajevaca. Traktor, traktor, traktorče, vozi mile motorče, vozi mile kola fina oko vratina. Vi danas da napravite anketu ne samo u Beogradu, da kažem u jednom urbanom području, nego u nekom srpskom selu da pitate neko mlado čeljade šta su u vratine, ne bi znao da kaže. A dragi moji prijatelji, ja sam odrastao u zvuke našeg nacionalnog radio Beograda i budila me pesma Traktor, traktor, traktorče, vozi mile motorče. U nekom mom selu budili su me mladi momci na traktorima i neki malo mlađi traktori od ovih današnjih. A ja ću vam reći sadašnju sliku Srbije kad je u pitanju traktor i traktorče. Dva pocerska seljaka oru prošle godine i kaže ovaj jedan koji ima 75 godina, ovom drugom koji ima 80 godina. Kaže, jel vidiš nešto? Ovaj se okreće, izašao iz traktora, kaže, vidim ispred mene šabac i za mene cer. Ništa više ne vidim. E, kaže moj druže, ja, kaže, vidim samo dva preostala magarca na traktoru. To je Srbija danas. Ali u ovoj emisiji, dragi prijatelji, bit će i onoga čega nema u stvarnosti. Pokušat ćemo makar malo da vam ulepšamo stvarnost sa pesmom Traktorče. I pozdrav do sledeće emisije. Ako mislite da je ovo najbolje što možemo da vam pružimo, nije, uverit ćete se već u sledećoj emisiji. Hvala lepo. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli.
autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.